Devojke na selo neće, ja mislim po mome. E, na primjer, one se najviše udaju u grad. A, na primjer, muškarci to su u grad, to su muškarci iz Posni. Znači, oni to nemaju ni snage, ni ništa, ali na selo koji su ljudi. Pa kad ufati devojku koji je čovjek odmoran kad je spodbije, mislim o njoj, on je lomi. Mislim o seksu, o tome. Mi smo na selo mnogo jači i novi što su u grad. Samo je upustio i ništa drugo nije radio. Zahadni. On je na doručak. Izađe se gore izvod, rođeni od tebe izvod državljanstva. To je naš ovdje, ima tu, tu se vodi, jel? Ja se ženim. Ko? Aha. To pičko, materi. Je li iz istine? Ja ti ti ne bojem, pa je to vodi. Ma pa da za pasoš, Bogu. Ti se reč to vrati, ćeš gdje sad? Da, šta, no? Turkmen. E. Za Albanije? Jeste. Znaš te li suha? Imam. Moj steklabac. Evo je. Rekli su pisa i... Evo je že mi ti. Evo je. Gledaj. Ko ti? E, ovo je bila jedna mlada, lepa, sudala. Evo da? Sudala si. Sam se, eto, nema za žive ti. Nema, nema, da verujem ti, bre. Janković, Mikaila Zoran, to je deda. Jes. Ti si ti. Sam ja. Janković, Vukovina Mirjana. Nema te. Pa šta da ti tražiš sad? Nema te ni uopšte. Pa ja sam ovo, ja sam onda u pičku, mater. Region, region gdje ti živi, gdje to? Jug Srbije. Tu je odmah, tu je, tu. Nije to... Ne dođe bliže, pri Sjenice, gdje? Ne, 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 nije, nije. To je Pazara, pa... Ne, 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 to je Pazara gore k mene. Pazara tamo? Da, da. Aha, jer to je velik grad? Pa jeste, to je selo ovako. Tu je selo ovako, naselje veliko. A ti, jesi oženjen? Nisam. Ne, ne. Ti si sam treći brat, je? Ja, jes, nas je 30 samo. Tri brate? Da. Da nađemo tri sestre fine, brate mi je... Tako, ovo, ide ćemo. Tri sestre fine. Skadar Albanije. Molim? Skadar Albanije. Adresu ti daje moj. Ovo je Zoran, moj broj telefona. Ovo sam ja, moja prez, ovo sam Pavle, ja koje vako zove u Albaniju ja. Da, da. Velik Skadar Albanija, broj telefona. Vas da je u funkciji. Da. Sad, mene treba, preko, imaš ti e-mail kakvi? Šta imam? Internet, e-mail, nešto. Ima je kod vas u selu, u gradu, internet, e-mail, adrese, e-maile. Telefon si, možeš? Imam ja i telefon. Možeš i poruku. Imam ja telefon, imam ja broj telefona i sve. Poruku, možete poruku da pošalje. Mogu, mogu, mogu. Sad, poruka je 3-4 rečenice, poste i tri brata. Da. Ili jedan po jedan, ili da. Sve u skupu. Da. I što tražite? Da, razumeš. Od 20 godina... Od 20, od 20 do 25. Od 25. Da, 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 da. Pa važno drži od 20 do 25. Gledaj, ja nazovem vas na ovaj broj, jel? Na ovaj broj možeš poruku ti mene pošalje. Da. Ali ja tamo ne mogu dođe sam, razumeš, jel? Vidi se. Možeš, tako da ne. Brat, uzmi brata jednog.
da čekat će da ja u skadar tebe. Hoću. A u skadar ti ne čekaš? E, ja, nođe. A, da. Sad te ja razumijem. Da, izvinam te. Treba tamo da ja izvadim neki pasoš, nešto? Imaš pasoš od ti? Nema. Nema, nešto. Morazim ima, ja nema. Pravi pasoš. Znači pasoš mora. Nema. Srđani! O, Srđani! Srđani! Molim. Ja se javljam na ovaj telefon, znaš ti? Pa, ne slušao. Ovo ti reši. Molim. Molim. Halo? Ko je to? Halo? Ko je to? Ovog broja? Ja ne znam, Boga mi, ovo nije moj broj, mi je Burazirov telefon, on nije to, ja ne znam da li ve zvo. On je tu šao u grad. Jebem li ti majku? Pičku? Si mi bliži, ti jebem nanu kaljavu. Kad si rođen, Zoran? Ja će 10.75. Da što to? Pa Marko, ja će prvi, drugi, treći, jel? Pa nije moj mjesec, pa jeste, ja će 10.75. Ja sam u kartu jednu, neko. Ja te će 10.75, živi ti, evo ti, ti mi ne veruješ, jel Boga ti. Ja nije dole će posljedze. Ja nije. Slovo na tebu. Znači imaš li tu gažu? Evo ti, nabija si neki ja. Pa, te slike... Imam stavu, nemam tu. 75. si rođen. E, momci, hvala pa se vidimo. E, vidim. Ovdje... Supa, dobro da se udara, uzmem danas u piću. Da Bog da bije, da bije. Ako Bog da, kom ću dvije, ja da kom ću. Ja mi kad bude to. Znači, moram dvije, jel? Ja li kad bude to. Idemo. Dobar dan, gospodine. Evo, ja sam juče zvao, ja sam ti poslao danas ovo pismo i ovu sliku. Na tvoje ime, i slušaj me dobro. Nas ima ovdje dvojica u sliku, ja nisam sam, ja sam u odelu, a ne ova u kratku majicu. Ja, starist, ja sam u odelu, razumiješ mi, nisam u kratku majicu. E, ja sam u odelu, u kompleti, u belu košulju, znaš. E, ima nas dvojica i tu mi sliku vrati otud. Dobro, e tako, hajde budi pozdravljen. Hvala lijepo, pa se čujemo kod Bogdo. Hajde, zdravo. Neka moja jebota. Nemamo se kreš niko vratiti. Pa neka je. Jebem živo Srđane. Jebeno pa zaguljeno. Ma nema ovdje ništa, treba se da straži posao, da se ide dalje.